Ivan Živković se dugo bavi ugostiteljstvom. Ima želju da na atraktivnoj lokaciji tik uz Kej na Nišavi otvori kafe po slastičaru. Iako je pribavio saglasnost vodoprivrede, od nadležne opštinske komisije nije dobio dozvolu za gradnju. Obešnjenje odelenja za urbanizam i komunalne stamene delatnosti je to da E, na ovoj lokaciji e, smatraju da u stvari postoje građevinski zakon i uslovi da bude 8 metara e, udaljenost objekata novo izrađenih od, od nasipa. Ja imam e, saglasnost vodoprivrednog inspektora iz Niša koji mi je dao saglasnost znači grad, za gradnju objekta na 1 metar udaljenosti od nasipa. E, Ovdje je po mom mišljenju jedna celina, ove tri kuće ove tri kuće su jedna celina, granica tih dve u celina je ova ulica, slepa ulica, tu desno je a, sasvim nešto drugo. Ja bih po mojom mišljenju trebao da se upravljam po ovoj prvoj kući koja je od Kjaza Miluša prema Keju. U komisiji su tri predstavnika opštine i dva resornog ministarstva. Ovaj projekat nije dobio potrebnu saglasnost. U konkretnom slučaju, znači zbog blizine Nišave, Keja i tako dalje ovaj, sama izgradnja je predvidjena negde otprilike na 8 metara je građevinska linija od samog Keja verovatno je i komisija i obredjivač imao uvid da zbog buduće neke ili možda vandrene situacije i tako dalje treba da se ispoštuje taj minimum udaljenja od Keja. I normalno kako se usvoje ovaj plan, on je tako usvojen, ovo resurno delenje mora da postupa i da izdeje uslove i lokacijske dozvole u skladu sa planom. Na poslednjoj sednici Skupštine opštine Pirot usvojen je plan generalne regulacije Pirot centar, koji treba da reši probleme u ovoj oblasti. Plan generalne regulacije prošao je javni uvid, tokom kojeg je stiglo 14 primetbi, koje je komisija razmatrala. Jednu od njih predao je upravo Ivan Živković, ali ona nije prihvaćena. On se ne miri sa ovakvom odlukom, ističući da se kod izdavanja dozvola primenjuju dvostruki aršini. O svemu će izvestiti građevinsku urbanističku inspekciju i pravdu potražiti na sudu.